Ko iz nečega možda bio nešto još lošije uradio. I vi ćete mu biti zahvalni, verovatno. Jeste. Isto tako, Đedović, recimo, je imao komentare grube. On je dosta, stvarno je grub, jako. I mislim da nema neke empatije i ne znam, tako mi liči. I možda je u nekim momenti, ne možda, nego sigurno, kad je Dejan malo da poklekne, on tako grubo njegovim nekim stavom, prosto ga prodrma. Znači, ipak je bilo to produktivno zapravo što je bilo drugo. Pa, jeste, verovatno. Na taj neki način je on dopre do njegovog mozga, do njegovih nekih osjećanja ili šta znam, da ga malo... Shvatio je da možda nema tu, da je situacija došla dotle, da jednostavno mora da se kaže direktno u glavu i da se udari i tako da. Jeste. I mislim, ne znam stvarno šta se desilo da se toliko ljaga baci na Dejana, da je on napustio drugare zbog devojke ili ne znam. Ja mislim, zamislite Franova devojka da je tamo. Da li bi Rešićka sela Franu u krilo? Da li bi Fran toliko vremena provodio sa njim? Sigurno da ne bi. Morala bi da se promeni. Da ne misli da ja sad neku hajku tu pravim protiv ili što. Ali to je prosto normalno kad imaš partnera pored sebe. Da ćeš, ok, naći ćeš vremena i za prijatelje. Sve to tako. Pa Dejan je imao dve veze, što kaže onako, od nekih 16 godina. Imao jednu vezu godinu dana i onda imao jednu vezu 3 godine. I tamo je posle te veze ušao u onaj reality tamo. I on je naravno imao normalno drugare koji ima i dan danas, koji su i dan danas u kontaktu, kako da kažem, sa nama. Sa njim nisu, zato što on, od kad je sa Dalilom, nije nisak u kontaktu. A što mislite da je to tako? Kako je moguće da neko... Mislim, ja nisam sada nešto se puno puta susreo sa takvim slučajima da... Ajde, okej, zavoliš osobu s kojom si i tako dalje, možda se čak i ocelite negde gde nije baš preblizu tvog mesta gde si ti ranije živeo, ali... Kako je moguće da totalno se diskonektujete, da se totalno odvojite? Pa, evo, kad je on od familije se totalno odvojio, onda što da kažem. Ali opet kažem, on je pre Dalile imao sasvim jedan normalan život, imao je devojke. Iako imao devojke. I, naravno, imao je drugare, imao, komunicirali smo, pa on je na ispovesti sve rekao, kad imao ispovest. Da, da. Mislim, ja sam zaista s mojim decom uvek bila kao drug, kao prijatelj, pre svega. I mi imamo i imali smo uvek najnormalniju komunikaciju i najnormalniji odnos. I ovo je za mene, od kada je on uplovio sa Dalilom, u vezu se okrenuo totalno. Mene zanima, kad smo već sad spominjali Sandru Rešić i Đedovića, ne znam da li ste ispratili da je Dejan rekao da je Sandra kadruša. I da li mislite da je ona bila toliko uz njega koliko god da ste vi njoj naravno zahvalni što je bila uz njega, da li mislite da ima i toga što je on rekao da je ona možda bila uz njega i zbog kadra? Pa ne znam, ja stvarno... Jer kao da se deki promenio jer je nešto shvatio. Meni je nemoguće da je on toliko... Ja ne znam, verovatno da je dole nekako drugačija energija i možda, ja ne znam. Mislim, ja opet kažem, ja kao njegova majka mogu samo da imam zahvalnost Rešićki, ali opet kažem, ne znam, možda je dole, možda oni ipak provode 24 časa zajedno i ko zna šta se sve dešava što mi i ne vidimo, ne čujemo. Tako da stvarno, mislim, ne znam. A da li mislite da je Sandra onim lisicama koje je stavila iznad kreveta provocirala ili šta mislite da je razlog? Kojim lisicama? Pa što su dobili? Nisi ispratio lisice? Ne, pitam. Da, ali čudno je to. Lisice nije izmislila Sandra, nije izmislio Dejan. Lisice su od spolja došle. Znači, narod na polju, toliko ima i fan grupa Dejanovih koji se zovu, ne znam, Dejan, ovaj Dejan, onaj Dejan Alex. Kako da kažem, oni nemaju veze s tim. Šta oni da rade sad kad njima stignu lisice, stigne torta, stigne nešto, mislim. Dobro. Možda da im padne svašta nešto na pamet. Znate, lisice bi mogli da posluže... Pa dobro. Sad ja ne znam da li je neko rekao... Imaš neku ideju? Kako mogu da posluši? Pa ne, može da se što oni kažu, to mene užasno nervira, taj izraz, ali kao može da se tumači na više načina. Znaš, da li su neke ovi ljudi poslali s polja lisice kao u znak podrške Dejanu i Aleksandri, kao ova Sandra mnogo utiče na vezu, vežite je. Ili kao vi treba budete vezani zajedno, ili opet pak evo da malo raspalite maštu. Ne znam. 0677-300-300, možda možete i vi da odgovorite na, eto, upravo ovo pitanje ili da postavite neko pitanje Biljani, koja je večeras naša gošća, ili da pohvalite izgled
prelepe, Anči, nisam bio tu na samom početku, pa nisam uspio ti kažem. Nedostajalo mi da čujem to. Izgledaš kao, znači... Znači, izgledaš kao... kao slušam kao, znaš kako izgledaš? Kao učešće za stan, za Beograd na vodi u stan jedan. Eto, wow, znaš, koliko učešće mora biti da stan u Beogradu. Kakav kompliment! Zamujem ti se izgledaš vrhunski, brat. E, tako, dobro. Ja mislim da je vreme da idemo na sledeći pregled vikenda. Ja bi, eto, bi isto se složio s tobom, jer kako ja tebi da kontriram, sad ne mogu nikako. Ja sam ostala bez teksta, tako da, da, ako se slažete, idemo da gledamo šta se dešavalo u Zadruzi. Ok, onda idemo da gledamo, ajde, sledeći pregled. Da. 23 i 34.